4 sata ovde s njom, a ona tvoja debelica. Ali ne, dečko, meni nešto suđo mi sad kaže da mu se sviđa Kija, alo, pa to je tvoj kalibar. Alo, ja sam rekao to bre, pre mesec dana. Pa sviđa ti se i dalje. Si ti normalna? Šta si ti normalna? Ja te pitam ti, pa rekao sam ja. Pre mesec dana sam rekao to bre. Pa šta sad ti se više ne sviđa kao? Kako da mi se sviđa, brate, kad nema ništa od toga, ne možda mi se sviđa, brate, na silu. Čekaj, kako ti sviđa fizički? Ovako sve, brate, ble, ovo, pričamo o nebitne stvari. Ti si rekao da te sviđa sve to ko nije priča i to, da, što tako je rekao, da mogu ja kaže sad da nije tako dečko rekao. Šta je to? Pa dobro, ali napolju imaš nadu da će biti nešto. Ono, kakvom napolju ti pričaš, brate? Devojka ima... Na što si ti spao, brate? Ona tvoja prethodna devojka uopšte nije, brate, ja, ne znam. Da rekla bude za Filipa. Pa dobro, spustio si malo kriterijum, pošto si svestan, brate, ko si šta si. Možda ovo ono. Znači, brate, ona devojka ima dečka i to je sve okej, ja sam samo dao... A on mene osuđaš da se meni njegov otak sviđao. A tebi se da svaka riba sviđao. To su vaše priče, to ja to samo nemam ništa s tim, da čuješ ti sad svog? Tebe se sva... Koja ti se sviđa? Zorana, Kija, Sara, Teodora... S Anđelom si se ljubio, na Macu si drkao. I ti mene osuđuješ. I ti mene osuđuješ. Nebitno je ovo pre toga što sam ti rekao. Na Macu si... A ti mene osuđuješ zbog ovog.